Ještě na pěsa. A ty jen dole. A pa tebi tek je spalo da, da šo... Ja ću nešto napisati, napisat ću možda ime njeno, neću napisati nešto što ne treba. To bi tek je spalo. To bi tek je spalo da šuro, evo. I te i ti, da. Da ja dam, a da zna da je od tebe. I to da Petrući skonte, tek bi spalo da šuro. Pa ne mora znat da je od mene. Ja, a tebi bi duša bila mirna samo da ona dobije to. Pa ne, brate, nego što da ne, hoće da dam popu. Ajde, nemoj da daš uopšte. Ej, te... Ej, evo da stvaraš probleme, i tebi, i meni, i svima. Čega ti rekao? Zauzite dvojice da daš popu. Rođen, da. O! Za rođen, da. To, to ti voli, što ti... Napravi ti... Da. To jeste problem. Jeste. Dobila pitanje za tebe, da nije dobila pitanje, da niste pokrenuli temu, od ona sam ti se... Ti ložiš na mjeg, da ti si rekao... Rafael, što nisi rekao? Ajde, što ti ulazimo? Znamo si još bolje. Odmah sam ti rekao da šta. Pravi problem sam u sebi. Šta radi? Jebam ja mamu malu pičku da mi jebem. Sad će, kod tebe ja spavljam ja dole. Kad si mi rekla? Marko, isto to reči, sada nam je njeno na krevetu, bude letino. Kaže da mi je rekli. Ne pravi mi priča, jeli smo te čokoladice zajedno. I Miljana je bila na krevetu isto. Ne mi praviš fake priča kad si znao te čokoladirine. Mačić je ovdje mi dao. Da, i zajedno smo jeli čokoladice. Jesu, ne znam, da. Aj, samo da vidim. Mamuli, ti drmnem da u glavu, pičko mala, mamuli, ti jebem mrtvu. Okay. Sad će te kara tamo gore, a ja idem dole spavati. Sve u redu, bre, jebem mi mamu, mamu, radi klinicu. Čekali ti mala materina. Dobro, pričeš ako će da bude normalno, prijateljski. O, Marija je svuda. Mislim da ga svi vide, ali ja ću da vidi i svi vide. Marija, šeta li su mene Petrušija? Zna, je za sve, čuvam kutiju, jeli smo čokoladice zajedno. Kunem ti su majku svoju. Da, pa rekao mi čovek, jebate da znao. Da ne grešim. Kunem ti su u brata. Ali Škvarnija koji je jeo, ti je znao. Da. Ali da se nisam nešto zajebao, da sam sad ja da ih pisaća se da li sam. Pak sad se dođe ovdje kod mene. Dobro večer svima. Dobro večer. Dobila si poklon? Da.